Niko tako dobro ne može da rastumači poslanice svetog apostola Pavla kao što je to mogao sveti Jovan Zlatost. Kada je sveti Jovan Zlatost bio patrijarh u Carigradu, imao je svog pomoćnika koji je bio zadužen za primanje gostiju, to jest najavljivanje patrijarha ko će doći na kabinet. I tada se desilo da njegov pomoćnik kroz ključovnicu vrata video svetog Jovana Zlatosta da sedi da piše nešto, a neki čovjek je nagnut na njime, to jest govorio neke stvari nove. I to se desilo tri noći za redom. I treći dan je ovaj pomoćnik došao kod svetog Jovana Zlatosta i pitao ga je ko je ta osoba koja je nenavljena došla u njegov kabinet i nešto mu govorila. Tada mi je Sveti Jovan Zlatost rekao da niko nije bio u kabinetu sem njega. Onda ga je pitao kako je izgledala ta osoba. On kaže, bio je visok i bez kosa. I onda je pomoćnik video ikonu svetog apostola Pavla i rekao, e, to je ta osoba bila. I tada je Sveti Jovan Zlatost razumeo da je zaista apostol Pavle bio i govorio mu sve to što je on propovedao.